Bolje vas našao. Evo, bili ste Titov špion, a koliko ste znali o tome zapravo šta on sve poseduje i da li je zapravo im u svom vlasništvu neke, odnosno mnogobrojne nekretnine, kao što se pisalo i pričalo. Ono što znamo poslednje jeste da je vila na Manhattanu prodata za 50 miliona dolara pre neki dan. Pa šta je sve to Tito imao, posedovo i šta je sve to bilo u njegovom vlasništvu? Da, prodate za 50 miliona, Douglas Elliman je najveća kuća koja se bavi nekretninama, prodajem nekretnina i prodali su ih za 50 miliona, tačno je to. Pitali ste me da li sam znao što je Tito imao. Nisam znao što je Tito imao. Nije pripadalo mom radu i mom delovanju. Znate, međutim, saznao se dosta toga i Tito nije imao ništa. Tito je imao sve. Imao je sve, ali nije imao ništa u svom vlasništvu. U tome je stvar. Znači, nijedna nekretnina, nepokretnost nije bila na njegovo ime? Nijedna nekretnina, nepokretnost nije bila ni na njegovo ime, ni na ime njegove familije. Nego? Pa bila je državna svojina, pripadala je, to su i skloništa razna i vile. On je svoje vreme provodio, recimo u proleće je bio na Bledu, ljeto je provodio na ostrvu Vanga na Brionima, zimi je dolazio u Beograd, na Dedinje. Tako je živio u svim tim vilama. Vila je imao sigurno, ja nisam brojao, ali imao je sigurno 30-40 vila najmanje koje je koristio on i koristili su između ostalog i drugi pripadnici raznih, recimo partije i raznih institucija, visoki zvaničnici. Vi ste nam, ako možemo da pogledamo samo i da podignemo, da pogledamo, evo, dozvolite. To je nova knjiga, je li tako? Ovo je nova knjiga i sada ćemo je, dakle, pogledati. Ledeni metak, je li tako? Tako je, ledeni metak. Šta ste otkrili u knjizi? Knjiga je sastavljena od dosta priča, kao i prethodne dve. To su uglavnom neke akcije koje su istinite i neke koje su ovako malo fikcija. Tih je mnogo manje. Knjiga se može naći u prodavnicama Lagune i u prodavnicama Vulkana i može se kupiti po uzećem. A ko je vama priča iz ove knjige, evo, neko ko još uvek nije imao priliku da je pročita, koja je vama priča bila najšokantnija iz ove knjige? Koju ste preneli? Pa nijedna meni priča nije šokantna, da vam kažem, zato što je to, za isto kao ja kad vas pitao koja vam emisija bila najšokantnija, vi radite svoju emisiju pa radite profesionalno. Ali nije svaka ista? Pa dobro, nije. Neka šokantnija, neka manja. Neka je manja, da. Koja je ostavila utisak, eto, koji događaj na vas ostavio poseban utisak? Pa ostavio taj događaj, recimo, taj pribavljanje dokumenata iz Brindizija i pribavljanje dokumenata jedna akcija u Parizu, koja se vodila, na primjer, to je ta akcija kompletna, malo je podržaja i sada bi ulazili u njih, nemamo ni mnogo vremena. Vi ste učestvovali u toj akciji? Da, vodio sam to. I ko želi da pogleda, da pročita, koga zainteresuje, mislim da se neće prevariti, može da knjigu nađe u ovim knjižarama koje sam rekao. Evo, govorili smo i o Titu, zapravo, možete još nešto da izvojite iz Titovog života, ono što je možda manje poznato javnosti, a da vi imate to kao informaciju, što bi svakako bilo nama interesantno? Pa da vam kažem što bi bilo interesantno. Većina, svi možemo danas naći na internetu šta je Tito imao, koje je imao, naučimo i to je nauka i deklamujemo ovdje i tako. Ali opet je bilo ljudi poput vas, ipak ste znali možda neke stvari koje je javnost manje znao. Ne, u redu. Tito imao mnogo vila. Imao je vilu, ja sam iz Sarajeva, imao je vilu na Stojčevicu, recimo sa nekim izlazima tamo u planinu Igman i to. Međutim, najinteresantnija je za mene vila u Bugojnu. To je njemu bila najdraža vila za lov, dolazio tu i primio Gaddafija i mnoge. Kako se ta vila napravila, to je najinteresantnije. To nema na internetu, to je sigurno. Evo da čujemo. A to je oni su, zadat je bio termin, bio je državni praznik, više ne mogu da sjetim koji, i za taj praznik je Tito dolazio u taj dan, u to i to vreme. Vila nije bila gotova, a to je katastrofa, nema više nik. Svi gube funkcije, svi odgovaraju, svi ne. I šta su radili? Oni su radili 24 sata, nije bilo maltarena, nije stavio se taj malter unutra i oni su taj malter nabacivali lopatama. I to su oni isfinirali, kako se kaže, finirali, ne znam, i to mokro su obojili okreće. Samo da Tito prođe i on je prošao, vidio je to sve, već uveče, on je prošao toliko dana, već uveče taj malter je počeo da spada dole jer se nije osušio. Eto, recimo, to su neke dogodovštine kako se spremalo za njega sve. I tad su ga pomalo varali, kasnije je to uzelo malo više maha. Zanimljiva priča, da. Da, koliko je vama, gospodine Ivelja, eto, imali smo priliku da čujemo neke od priča, koliko puta ste vi bili
u životnoj opasnosti? Pa dobro, svaka priča na određen način nosi neka više, neka manje. Zavisi, da vam kažem, mnogo zavisi od situacije. Sigurno da sam bio u životnoj opasnosti, ali sad od priče do priče. Ali bili ste? Pa da. Samo možda tada niste bili svesni ili ste uvek bili svesni? Uvek? Vrlo sam bio svestan. Jel sada kada vratite film i kada se prisjetite kako je to nekada bilo, jel biste drugačije reagovali ili ne? Pa ne, situacija zahtjeva kako bi reagovao. Možda bi isto, možda drugačije, zavisi od postavke situacije, od trenutka, od vremena, od mjesta, od svega toga zavisi. Znači, tu se odlučuje u jednom deliću sekunde. Ne znam da li je opravdano da vas pitam za strah, da li je postojao strah nekada? Postoji, pa. Ste se uplašili? Pa, uvijek postoji strah, nisam se uplašao, ali strah postoji. Ko nema straha, taj... Ja ga ne priznam. Mora da bude strah u svemu, verujte. Evo, bili ste operativac, obaveštajac vojno-bezbednostne službe. Kako danas gledate na funkcionisanje tog dela sistema države i uopšte kako gledate na odgovor države prema kriminalcima, kriminalnom miljeu, ljudima iz te kriminalne strukture, ratu klanova? Svedoci smo, i ovih dana se mnogo govori upravo o sukobu Škaljarskog i Kavačkog klana, i vi ste bili negde svedok tome kako je zapravo funkcionisala italijanska mafija. Koliko se zapravo negde promenila ta struktura organizovanog kriminala, da, nekada i sada? Više mnogo znamo kako je funkcionisala italijanska mafija nego ovde uopšte. Nikad nisam ulazio u te kriminalne radnje, trgovinu drogom, trgovinu recimo ljudima, osim ako, što se tiče ljudi, ako nije bilo u mom domenu. Prema tome, ovim klanovima kod nas ne znam ništa. Međutim, u italijanskoj mafiji znam dosta, jer sam bio baš u to vrijeme kad su bile, to je vrijeme crvenih brigada, kad nije bilo uopšte vlasti u Italiji. Tako reći, nije bilo, ubijali su sve sudije, javne tužioce i tako. Ovo što ste mi pitali za našu vojnu službu. Pa ja mislim u svakom slučaju, u svakom trenutku radi onoliko koliko im se dozvoli, koliko može. Vrlo bitni su tu budžeti, da vam kažem. Ako ima budžet, služba može da radi. Ako nema budžet, služba teško može da radi. Sve se danas kupiva. Bolje je danas 10.000 dolara ili 10.000 eura u kešu, u džepu, kad radite, nego milion na računu. Jeste vi u trenutku operativni, završite sve s tim kešom. Međutim, dok dođete do računa, dugi put. A kako danas kao bivši obaveštajac gledate, samo eto za kraj da i o tome malo porazgovaramo, gledate na ovaj sukob u Ukrajini, ovaj rat? Pa to je pravoslavni rat. Rat pravoslavaca sa izuzetkom ovog dela, fašističkog dela tog broja ljudi koji tamo živi. Inače, to je rat, to je tužno što je ginu sve, uglavnom pravoslavci, nametnuti rat. To su svi rekli, ja ću samo da se ponavljam i nećemo ništa novo da otkrijemo. Znači, nametnuti rat sa Zapada, rat je protiv Rusije, rat je protiv ruskog naroda. Ne znaju kako, na koji način da dođu da bi ponizili, da bi osvojili Rusiju, da bi je stavili pod kontrolu. Međutim, sad su naišli na malo tvrđi orah. Ne malo tvrđi, dobro tvrđi orah. I to je ta priča.